Gradonačelnik Kijeva Vitalij Kličko nije isključio da bi nestašice struje u gradu mogle da potraju do proleća. Trudimo se da sve popravimo što je pre moguće, da pređemo na jasne rasporede, kako ne bi bilo iznenađenja, a zatim na nesmetano snabdevanje strujom, ali moramo biti spremni na činjenicu da nestašice struje mogu biti do proleća, rekao je Kličko. Prema njegovim rečima, to je zbog velikog opterećenja energetskog sistema tokom hladne sezone. Prekidi struje, planski i vanredni, od oktobra su skoro svakodnevni u Kijevu zbog oštećenja objekata energetske infrastrukture.